na domaćem terenu Srbija jako dugo nije izgubila utakmicu, još od septembra 2020. kada je Francuska bila bolja 2-0. Još jedna velika šansa za Japan i ovo će biti 4-0. Remina Čiba postiže gol. 81. minut, u potpunosti se raspala odbrana selekcije Srbije i naše reprezentativke su počele da rizikuju, samim tim se i otvarao prostor konstantno za brze japanske igračice, a svakako da je i Remina Čiba jedna od tih. Evo vidimo kako je izgledao taj napad, zaista jedan odličan dribling tu Hase Gave, koja je uspela da izbaci nekoliko igračica Srbije. Bila je na pravom mestu Remina Čiba i Japan na kraju stiže do još jednog gola. Nagano. Opet imaju tu dosta prostora izabranice Futoshija i Kede. Milica Kostić ispucava. U samo nekoliko poteza Japan uspe nekako da stigne do kaznenog prostora i da stvori veliku šansu za gol. Uspela da iznudi aut sada u ovoj prethodnoj situaciji Miljana Ivanović. Poslednja je igrala tom loptom. Excuse me, boss. You have a text message. Goal!
Excuse me, boss. You have a text message.